Na početku želim i da se zahvalim Češkoj i ministru Hamačeku na velikim naporima i na onome što su učinili da pomognu Republici Srbiji i našoj policiji u danima kada je to nama bilo najpotrebnije tokom velike migrantske krize 2015. godine, kada je Češka svojim bilateralnom pomoći, dakle direktno pomogla Ministarstvu unutrašnjih poslova kroz jačanje kapaciteta naše granične policije sa iznosom od gotovo 900.000 evra. Ta pomoć se nastavlja, dakle, pored finansijske pomoći kroz specijalne mere 2 Evropske unije, češki policajci su prisutni na našim granicama, našoj granici prema Severnoj Makedoniji, našoj granici prema Bugarskoj i u tom smislu sa ministrom Hamačekom razgovarao sam danas da se te mere nastavi i da se čak i pojača prisustvo čeških policajaca na 20 policajaca u turnusu, što će faktički omogućiti i pomoći da naše granice bude zaštićenije, a da naše kolegi upoznaju metode rada češke policije, što će faktički pomoći i u razvoju naše dalje efikasnosti. Razgovarali smo naravno o kao važnoj temi za čitavu Evropu, a time naravno i za našu zemlju, o migracionim tokovima. Šta je to što možemo da uradimo u budućnosti i složili se da nastavimo da zajednički jačamo kapacitete i srpske policije, mada Češka to radi u čitavom regionu, intenzivno pomaže da faktički granice budu bolje zaštićene od ilegalnih migracija, ali da naravno vodimo računa da kroz te migracije zaštitimo naše zemlje, naše stanovništvo, da zaštitimo od potencijalnog organizovanog kriminala i u najgorom slučaju terorizma. Dakle, želimo da kroz prevenciju bolje i intenzivno, da kažem, ulaganje u granične policije, bolje značajnije opremanje i obuku i treninge, dođemo do granične policije koja je u stanju da u potpunosti vlada, da kažem, graničnim prostorom i da se suočava i sa novim izazovima koje do sada nisu bili karakteristični za Evropu. Nastavit ćemo saradnju i u drugim oblastima vezanim za rad policije. Razgovarali smo o saradnji specijalnih i posebnih jedinica policije, takođe i obuci ronilaca, pošto su češki ronioci svakako najbolji, među najboljim u Evropi i veliko iskustvo koje imaju u uklanjanju minsko-eksplozivnih sredstava može da bude korisno i našim roniocima kada se faktički raščišćava neki teren gde su zaostale bombe čak negdje iz Drugog svetskog rata pa i iz Prvog svetskog rata. Dakle, imamo šta da naučimo čeških kolega i tu saradnju ćemo svakako produbiti i nastaviti. I jedna još važna oblast o kojoj smo razgovarali je svakako saradnja u oblasti vanrednih situacija. U toj oblasti hoćemo da blisko povežemo naše profesionalce da razgovaraju o tehnici koju koriste i češke kolege, o taktici koju koriste, pogotovo što postoje razlike u načinima delovanja i izazovima koje postoje kod nas, su to i dalje požari kao dominantni oblik, da kažem, borbe, ono protiv čega se bore vatrogasci. U Češkoj je to više vezano za saobraćajne nezgode i hoćemo da vidimo i ta iskustva jednih i drugih, šta možemo zajednički da sarađujemo i kakvu tehniku mi možemo da primenimo u našoj zemlji, a da naši vatrogasci budu bolje zaštićeni i obučeni. Još jednom, naravno, razgovarali smo o podršci Češke u evropskim integracijama Srbije. Zahvalan sam i ministru Hamačeku na njegove podršci ličnoj, tako da Srbija hoće da bude dobar, ozbiljan partner Češkoj i to vidimo isto u Češkoj, vidimo ozbiljnog i dobrog partnera za našu zemlju, te sam zahvalan i ministru i njegovom timu koji su uložili napore da saradnja između dve zemlje zaista bude na visokom nivou, naročito u oblasti rada Ministarstva unutrašnjih poslova. Imamo jako dobru saradnju u borbi protiv organizovanog kriminala i naši profesionalci intenzivno razmenjuju informacije koje su od suštinskog značaja da ne postoji ni jedan kriminalac koji može u bilo kojoj od zemalja da nađe utočište. Poslednji primer je i hapšenje Čabe Dera koji je uhapšen u Pragu po, da kažem, Interpolovoj poternici tri države, između ostalog i po našoj poternici za krivično delo ubistva koje je počinio 5. januara ove godine. I hoću da se zahvalim još jednom i češkoj policiji koja je vrlo brzo i profesionalno uradila svoj posao, otkrila Čabu Dera i uhapsila ga, da kažem, u relativno kratkom roku.
Ono što jeste dobro što ćemo mi nastaviti sa češkim kolegama da sarađujemo u istražnim timovima, ne samo vezano za ovaj slučaj, već i za sve druge slučaje organizovanog kriminala, jer nam je stalo da obaveštenim radom dođemo do što više podataka o onim ljudima koji stoje iza organizovanog kriminala, oni koji su organizatori i oni koji mogu da nas dovedu do glavešina, da kažem, do onih najkrupnijih u organizovanju tih teških krivičnih dela. Ono što takođe jeste dobro, što se upravo ovakvim dobrim akcijama, umrežavanjem ljudi, povezivanjem ljudi iz kriminalističkih policija, stručnjaka iz drugih oblasti, dolazi i dovodi do toga da opada stopa kriminaliteta i da je sve manje teških krivičnih dela izvršenih na teritoriji naše zemlje, jer policija i tom dobrom međunarodnom saradnjom i dobrim radom u zemlji uspeva da slomi kičmu organizovanom kriminalu i da nijedan ozbiljan kriminalac više ne može da se osjeća bilo gde bezbedno, ne samo u našoj zemlji, nego ni u Evropi. Što se tiče bezbednosti skupova koji se organizuju, ja očekujem da će sve proći u najboljem redu. Naravno, moja molba stoji dalje i upućena je kao apel svim onima koji organizuju skupove da ne pribegavaju bilo kakvom nasilju. Nažalost, imali smo tu situaciju da nismo imali bilo kakvu indiciju da bi neko mogao upasti u RTS, pa se to dogodilo. I ja zbog toga očekujem da će građani Srbije pokazati odgovornost, čak i ako neki od organizatora skupova to ne pokazuju uvek, da će građani Srbije pokazati odgovornost i da će se ponašati u skladu sa zakonom. Pošto nam je veoma važno da na ulicama Srbije nikada ne bude bilo kakvog nasilja, već da se ljudi uvek mirno okupe, da izraze kakvu god žele volju i da kažu šta god misle, ali da to bude u skladu sa zakonom i da to bude nenasilno. Jer tada šaljemo dobru poruku u svet, jer Srbija jeste demokratska zemlja u kojoj je to moguće uraditi, ali nije dobra poruka ako na bilo kom skupu imamo donošenje motornih testera, ako imamo upade, pritiske, pribijenje novinara uza zidove, to onda ne šalje dobru sliku u svet. Ma šta ko kojih organizuje mislio, to stvarno nije dobro. Ali za sada, kažem, ono što sam ja dobio od ljudi iz policije kao informaciju, trenutno nema značajnijih indicija da bi moglo doći do nekog većeg narušavanja javnog reda i mira, samo što stoji apel da svi koji pomišljaju na neko nasilje da od toga odustanu, zato što to prosto ne samo što je nezakonito, nego je jako štetno za našu zemlju. Što se tiče, kako Željko kaže, DJ Žeksa, što se tiče toga, mi smo, čini mi se, veoma jasno uputili, kad smo zabranjivali skup poruku, da nismo želeli da dođe do bilo kakvog podizanja tenzije. Jer smo smatrali da, bez obzira šta je namera, da li je namera pozitivna, da li je namera puštanje muzike, šta god da je namera, da bi takva vrsta pojave, da kažem, iritirala neke ljude koji ne misle na sličan način ili koji bi to doživjeli kao provokaciju i da potencijalno dizanje tenzije ne ide nikome u prilog. Zbog toga smo zabranili, da kažem, taj skup koji je prijavljen policiji pre dva dana, recimo. Tako da mislim da je to bio pravi postupak da se tako nešto da policija uradi i potpuno podržavamo odluku direkcije policije da donese takvu meru. Što se tiče svega ostalog, vidjet ćete, ja sam vidio u medijima, nažalost, mnogo najava da će policija da blokira neke puteve, da će negde nekog da zaustavlja. Evo, protesti se organizuju već koliko nedelja unazad i nemate meseci, čak nemate nigde da je neko nekog blokirao. Svako ko žele da krene ka Beogradu, neka krene. Nemamo nikakav problem za to. Dakle, apsolutno će se svi skupo odvijati normalno. Policija mora da nadzire da bismo garantovali bezbednost. Pošto znate, kada dođe do bilo kakvog skupa, onda svi pitaju, pa i novinari dođu i pitaju me, izvinite, a da li je policija proverila ovo, da li je pitala ovo, da li ste osigurali ovo. Dakle, naš cilj je da se nikome ništa ne dogodi. Naš cilj je da znamo da niko neće primeniti bilo kakvo nasilje i da policija ima dovoljno informacija o svim ljudima, ne mislim ad personam, nego o mestima gde će se skupljati, da bi mogla pravovremeno da reguliše saobraćaj, da bi obezbedila i drugim ljudima normalnu slobodu kretanja. Naprosto, ako ne znate, a neko zapuši određene lokacije prisustvom na njima ili trasama kretanja, onda imate negodovanje ljudi koji ne znaju možda šta se dešava, onda oni kažu, a mi sad ne možemo da prođemo vuda. Da bismo sve to izbjegli,
Kao što ste videli u prethodnih, evo, 5 godina sam ministar unutrašnjih poslova, u tom smislu policija je perfektno radila svoj posao. Uvijek smo nalazili alternativne rute, saobraćaj se, nekada možda otežano, ali odvijao, da kažem, normalno. I u tom smislu ne očekujem bilo kakve, da kažem, teškoće. Što se tiče pritisaka, nismo vršili pritisak ni na koga.